Dobar dan, gospodine profesore, evo nas prvi put u ovom formatu, ali nešto mi bremzate sa zvukom, čas ga ima, čas ga nema. Da li je to u dobrom duhu vremena da pred izbore mnogi zaćute? Da li ste i vi zaćutili, dragi moji gospodine profesore? Dragi Nenade, da nema akademskih radova i vas, verovam da bih morao na neki treći način da se dovijam da bi ošte bilo šta kažem. Kažete stvaran svet oko nas, šta je stvaran? I da li je stvaran svet, u stvari svet stvari oko nas ili je to neka realnost? Ili, više ne znamo šta mislimo o tome. Tako da, na neki način, možda više nije ni važno je tu nekakva realnost od sve stvarnosti koje imamo. Još davno je najprej Guy Debord, poslije Mondrijan i tako dalje, razni likovi, su nam objašnjavali tu hiperrealnost, ekransku koja je realnija od realnosti. I utoliko vidimo da nad svakom stvarnošću odnosi pobedu. Najviše liči na neku priču koju je onaj premijer kad su bili ovde, Đinđić, pričao na... Samo je on to upotrebljavao u druge svele, ali nekako je čitava situacija izgleda kao da vam je neko rekao, nekome kažete, držiš mi ruku u džepu, on kaže, ko bre? Kaže, ti mi držiš ruku u džepu. Kaže, koju ruku ti držim? Pa kaže, tvoju, ali koju? Pa kaže, levu. A jesi siguran da vidi se stvarno, da nije desna? Pre tim, i tako dalje, mislim, znači, nalazimo se u nekom stanju potpunog raškola, u kome više ne razumim šta nam se govori, kad se govori, i ako se govori, pitanje je šta to više uopšte govori. Da li uopšte mi sami govorimo u svetu u kome više nema slobodne reči. Dolazimo u vremena koja prethode takozvanim demokratijama, u kome doista nije bilo slobodne reči kao što je sve više i više danas nema. Mislim da ste vi donekle to iskusili, a ja sam je iskušavao takođe. Stvari koje ovako radimo su možda još jedina područja neke vrste slobodne reči u kome nikome ništa ne dugujemo i možemo da nastupamo kao neko koga za svoju reč ne trpi, da kažemo, nekakve posledice. Ili da kažemo, možda ne znamo da trpimo ili ne znamo da zbog nekoga ne trpimo. Ili šta od toga. Bilo kako bilo, ako je nešto u svetu realno, onda je najmanje realno o kakvoj se realnosti u stvari radi. Imamo kao i obično ljude uvek podeljene u dva tabora, u bilo kom pitanju da se radi. Oni se u takvom odnosu da su nepomirljivi. Možda prvu takvu raspravu o nepomirljivim stavovima pisao je negdje, ja mislim da je neka 1794. godina, nemački filozof Johann Gottfried Fichte. I opisao je, to je tada bila rasprava između idealizma i dogmatizma, jel da kažemo. Danas bismo takav jedan dogmatizam pre mogli da razumemo kao nekakav vulgarni materializam ili nihilizam, on je možda najvulgarniji u tom pogledu. Ne u nekom učenijem pogledu, ali znači, vidimo da rezultat te rasprave koja je vrlo pedantno vođena pokazuje zapravo da u slučaju rasprave idealiste, dogmatiste, nijedna strana neće ubediti drugu, niti će drugu ubediti onu prvu. Drugim rečima da je među njima razgovor nemoguć, da bi na kraju zaključio, reci mi kakvu filozofiju ispovedaš, reći ću ti kako si čovek. Da li bismo pomogli s pomnogim stvarima, mogli takve testove da provodimo. I vrlo ćemo jasno videti da su ljudi veoma malo, da kažemo, ustrojeni prema nekoj konkretnoj niti koja vezuje celokupnu njihovu misao.
ljudi mogu da budu ljudi mogu da budu za zdravu društvenu sredinu i istovremeno ne budu za slobodu. Ljudi mogu da budu znači na potpuno protivrečnim stvarima, čak da se vidi da stvari podržavaju koje su zapravo protivreče jedne druge. I to je, ja bih rekao, rezultat tog, mi smo o tome već razgovarali, već barem stogodišnjeg rada na jednom savremenom zaluđivanju koje usput tehnologija još, dakle, podržava. Zapravo se radi o zloupotrebi jezika ili da o zloupotrebi jezika preko medija koje zapravo diktiraju i upotrebu jezika u realnosti, odnosno u neposrednom korišćenju jezika. Znači, da bismo najjednostavnije bili, možda je najzgodnije to porediti sa čuvenim formulama, vidim da je ponovo postalo to popularno u zadnje vreme, sa čuvenim Orwellovim formulama iz 1984. Dakle, istina je laž, sloboda je ropstvo, i tako dalje. Dakle, neke elementarne istine koje dobijaju značenje njihove suprotnosti. Kada primenite takav postupak, rezultat na čovječju psihu ili da kažem objektivnost je da ta subjektivnost obično više ne zna da li je, šta je dobro, a šta je zlo, šta je istina, šta je laž, šta je sloboda, šta je ropstvo. I u našim razgovorima vi znate, to je i vaša teza bila obično, da ljudi ne žele slobodu. Dakle, ne samo da se ljudi po svojoj prirodi, da kažemo ovdje, obično najviše boje ili plaše onoga što najviše žele, a to je tega sloboda, ako je ona ugrožena, nego je još ta sloboda uskraćena na svaki mogući način, tako što je psiha potkupljena. Ona je bila prvo potkupljena dakle, neposrednim stvarima koje se tiče klasičnog nihilizma, znači nekakvog use, nase i podase, što bi narod rekao, a onda je bila potkupljena slikom. Dakle, onom slikom koju je još Gidebor u društvu spektakla predao, onom slikom koju je Derrida u vjerojatno prvoj ili drugoj postmodernoj knjizi zapravo uveo kao element, znači, više ne glas, ne neko slovo, ne neki konkretan zvuk, nego prosto sliku. Sliku koja uvek već i sama traži nekakvu interpretaciju. Sve kad vidite, kad prelomimo sve ovo, onda već vidimo da čak i u jednoj jedinoj generaciji, a sve ili recimo u jednom jedinom životu, što je bar zna da ima taj jedan, a u ostalom drugom može da veruje, već vidimo da se tu brka neka jasna slika poretka sveta oko nas koji je ili zadan, jel, vaspitanjem ili ideologijom ili, ne znam, naukom ili tako dalje. Naprosto ta slika počinje da izgleda kao što su već davno novotalasni muzičari pevali, da se radi o slomljenom ogledalu. Znači, o svestima koje su i same fragmentizovane. Znate, vi imate, na primjer, izvanrednog sportistu i slabog čoveka, izvanrednog patriotu, ali kockara, na primjer, ili tako dalje. Drugim rečima, karakteri su potpuno nešto što je izlomljeno i daleko od toga da je savremena kultura, recimo da uzmemo od 45. na ovamo, pošto meni se čini da je to tačka neka preloma ili možda narednih 15 godina u kojoj se događa to da se sada karakteri praktično kreiraju. Orwell je tu beskreno mnogo pomogao tim svojim formulama koje su zapravo zadale onu psihološku tehniku koju smo vi već davno pričali, a to je zapravo da psihološka da kažemo radnja projekcije zapravo dovodi do istog efekta kao ove orvalovske formule kada se radi o svakodnevnom
svakodnevnom moru, ili ako hoćete, ne ovo što ovi govore o false flagu, nego zapravo da vas uvek optužujem za ono što ja vama radim. I tu je onda dvostruki put dokazivanja i zbog toga, jel da, fake newsovi prolaze recimo 6 puta brže medijski nego što. Tako da, kad pogledamo sve to, kad uzemo da su životi zapravo nešto što bi moglo, što se ograniči, znate, čini kao da generacije žive u nekakvim ovi kompjuteraši bi rekli lejerima, nekim slojevima, jel? Naravno, ovi idu preko slojeva, tako da svako određivanje slojeva je u stvari relativno proizvoljna stvar, ali kad ga jedan put odredite, onda kao ga određujete, ne znam, kao u etnologiji kad kažu da je 100 godina, otprilike 3 kolena, 3 generacije jedne porodice, otprilike. Tako i ovde, kada se sve to dakle uzme, ta mešavina tih svih slojeva i promjena koje su se dešavale recimo od 45. godine na ovamo, mi vidimo da je bilo potpuno dovoljno vremena da se apsolutno unapredi i to gotovo do beskraja ono što se već događalo ne samo pre Drugog svjetskog rata, nego što se dešavalo i to pa istorije, znate, i kroz crkvu koja je bila mediji, obično poslušnosti vlasti. Neću da govorim tu o našoj crkvi, ali za katoličku i za protestantsku to se bar zna. U tom smislu ovo bi bilo nešto slično, samo što glede svih autora koji su do sada takvi stvari opisivali, a i sami pominjali taj eksponencijalni nekakav rast komunikacije i oblik komunikacije, možemo da kažemo da se zapravo taj eksponencijalni rast koji vidimo da se događa u nekakvom intervalu od 10 godina za nas ili možda nešto više, on u stvari u nekom dužem vremenskom intervalu može posmatrati kao nagli skok ili da kažemo dijalektička promjena, kako se to nekada govorilo. U drugim rečima, susreli smo se sa jednim naglim skokom u razumevanju realnosti, u razumevanju svojih izbora, svog svetonazora, svog čudoređa, pošto smo počeli koristiti reč moral, tako dalje. A etike gotovo da više nema. Pri tome pravim između etike i čudoređa, odnosno morala nekakvog, zapravo to je ono što branimo. Ono što branimo sad, bez obzira kako nešto možda čak i ne radimo u skladu sa onim planima, koje je dobro da radimo većinu toga, to je ipak ono što branimo, to je nekakav etički stav. A moralni stav je onako, moral je, imamo nekakav moral, bez obzira da li je on rđav moral ili je dobar moral i sa čije tačke gledišta ga posmatramo, u svakom slučaju on se kvalifikuje rečju režim, on je nekakav režim rada. Režim je naravno nekakva neutralna reč koja je samo zapotrebljavana u političke svrhe da bi se negativno navodno konotirao neki poredak u nekoj državi. Evo, pa znate, dok nema je ta država prijateljska, onda oni imaju vodstvo, a onda kada nam je ta država neprijateljska, onda ona ima režim. A zapravo svaka država na svetu ima režim, kao što i svaka mašina ima svoj režim, to je režim rada. Elem, ako se vratimo na ovo o čemu smo govorili, vidimo dakle da se promenio u velikoj meri režim rada savremenog čoveka u odnosu na čoveka 20. veka. 20. vek je još uvijek davao čoveka koji je, bar njegova prva polovina, je davao čoveka koji je na neki način još uvijek garantovao za sebe. I to oni da kažemo kod nas do 45. pa čak i u svetu. Oni koji su smatrali da je čovjek nešto što od sebe načini, oni koji su smatrali da čovjek ima da kažemo povoda da svoju sudbinu drži u svojim rukama. Sad vidimo da se svima nama u postmodernom dobu ili ajte da kažemo prosto, ajte da zanemarimo onaj deo 20. veka gde se to prelama, gde to postaje, prosto možemo da govorimo radi jednostavnosti 21. vek,
gde se sada već vidi jedna potpuna razlika u tome. Nema više analognog učenja, učenja u kome vi stvari razumevate. Ne, vi stvari pamtite, to je u najboljem slučaju nasleđeno ono što je bilo najlošije, učenje od te bubanje, a onda možda čak i to nije toliko više važno. Znači, stvari se prihvataju na drugačiji način, stvari se mnogo više zapravo veruje, a mnogo manje se o njima zna. Dakle, moderni čovjek je još uvijek čovjek prve po 20. veka na nekim mestima ili kod nas, možda do kraja 70. godina, on je još uvijek smatrao da može svojom da uzme svoju sudbinu u svoje ruke. Ali ne samo svoju kao ličnu sudbinu, nego je osjećao za sobom i nekakav duh kolektiviteta. Onda kada je došla postmoderna, ona je i na zapadu, i ovdje jedno radikalno individualizovanje svake subjektivnosti. Možemo da kažemo, da ili barem su to neki filozofi 60. godina kao Marcuse ili Adorno nazivali atomizovanjem ljudi. Znači oni jednostavno stoje jedni pored drugih, oni su naređeni u poretku kojih je stavilo nešto drugo, neko pol ili nekakav sistem, kako bismo sad rekli, prebacujući to na ove društvene stvari, mada se sistem odnosi na mašinski sistem, a u velikoj meri je sistem koji nam vlada, ne samo ljudski sistem, već uveliko sistem mašinskog rada, ne samo u postmoderne, nego i moderna već bila mašinskim sistemima, da kažemo, prožeta, a danas smo potpuno prožeti nazivamo nanom tehnologijom. Imate ljude koji, evo vidite, koji su protiv kopanja litijuma, ali nisu protiv svojih mobilnih telefona. Ako da imaju mobilne telefone, ako im ne date litijum, to kažem, znači, ništa više ne zavisi od doslednosti čoveka. Nije harmonija karaktera ono što je bolje za percipiranje realnosti, nego, eto, danas smo digli ruke u 21. veku od harmonizovanog karaktera ljudske subjektivnosti, ne, baš briga, možemo istovremeno da hoćemo i jedno, i drugo, i treće, i četvrto, i onda vidimo da savremeni subjekt poprima oblik onoga što je Freud još nazivao nesvesnim, znači jednim prostorom u kome suprotnosti leže ravnodušno. Ljudi se ravnodušno vole i mrze istovremeno. Ljudi su jedni prema drugima i ravnodušni i agresivni, recimo. Ljudi su i dobri, ali od njih možete da očekujete i zle stvari. Ali ono što nema gotovo svoju suprotnost, nego samo svoju masu, ljudi su apsolutno egoistični, a vrlo vole da se prave da su veliki altruisti ili pak da nisu altruisti, nego, na primjer, ako su već digli ruke od čoveka da vole, na primjer, životinje, jel, ili nekad su žene volele biljke, znate, danas volimo životinje i uopšte bavimo se mnogo više životinjama nego ljudima i bolji smo prema životinjama nego što smo prema ljudima. Važno je da smo ubili jednog islamskog vođu, to što je 6 dece poginulo zajedno sa njim, To je potpuno nebitno. To je jedan od tih vođa islamske države koji će koliko sutra biti zamenjen. Onda se pitamo tu gde se ta realnost izgubila. Da li je u pitanju zapravo zločin ili je u pitanju jedan razuman ratni čin? Možemo da kažemo da je u pitanju i jedno i drugo. Možemo da kažemo da istina odavno ne može da bude, pogotovo ne sa ovako slabom subjektivnošću, vrlo teško može da izgleda kao jedna. Ipak svima nama bi izgledalo da smo ili bezbožnici ili da u najmanju ruku nismo hrišćani, ukoliko bismo istinu, ukoliko bismo smatrali da istina nije jedna. To da je istina jedna, to je čak jasno i sa ovom otvorenom perspektivom na freskama, koja je, kažu da čak i ako možda nama nije data ta sreća da poznajemo neku istinu, da je nekome data i da je nekome ta istina jedna. Čak i u posrnulom svetu slabih subjektivnosti i slabih filozofa koji predviđaju samo nešto rđavo, eto, pojavio se neki Francuz davno, sad ne davno,
ali relativno, neki Alan Badiou koji kaže istina je jedna. Ovaj, dakle, ma na kakav način neko ponovo zastupa i takvu stvar. Da li će to da pobedi, stvar je istorijskih odnosa, ali pitanje određivanja stvarnosti je doista ima epohalni smisao. U onom smislu u kome danas sistem definitivno definiše ogromnu većinu subjekata, odnosno ljudi, kako bismo prosto rekli. Spolja kažemo, a kakva je razlika? To je bilo i pre 200 godina, i pre 300 godina, i pre 1000 godina. Ne, naravno, bilo je. Ali je sistem bio slabiji, vi ste mogli da pobegnete u šumu, vi ste mogli da ne odete na neko mesto gde vas nećete naći. Već počeci postmoderne, pa da kažemo da su oni, pošto ja pričam i o stripovima i o filmovima, ajte da kažemo u hipi kulturi 60-ih godina, ovaj, već vidimo da se kako prava fraza čas kod Dorsa, čas kod ovih onih grupa, no place to run, no place to hide. Nema više, ne možete otići više na pusto ostrovo da vas više niko ne nađe. Već su sva ostrova nađena. Ne možete otići da sami nađete svoju plažu u Grčkoj, osim ukoliko je ne rezervišete. Onda znaju za vas. Nego već neko zna za nju. Tako da ni u kakvom smislu ne možemo da se nađemo, da kažemo, već se tako na koji način je ljudska subjektivnost u opasnosti i da kažemo, u današnje vreme se to zove neka vrsta te privatnosti koju svi mi malo cenimo. Te, naravno da ne znamo kako nam je objasnio i Snowden i drugi, ovaj, recimo Jeremy Zimmerman, nikad ne možemo da znamo da li naš telefon radi ili ne radi. Nikad ne možemo da znamo da nas nekakva kamera iza nekog našeg instrumenta svira. Telekran je već, tako reći, tu. Ovaj Orvelovski. Ja mislim lično da je od 2013. godine, znači od kada je Edward Snowden objavio šta se zapravo radi u Nacionalnoj službi za bezbednost, da je prosto od tada je stvarnost definitivno prelazi Orvela, u tom smislu barem, to je neko, da kažemo, gotovo matematički dokazao postojanja velikog brata i zapravo potpuno razotkrio sve te, vidite kako je to danas popularno, dezavuišu vas pa vam kažu da ste pripadnik teorije. To je nešto što je teorija zavere bila dok je bio Orwell. Kada imate Snowdena, više nemate teoriju zavere. To je jedan kroz jedan. To je tehnika i tehnologija koju razumeju sada mnogi ljudi koji se bave računarima i veštačkom inteligencijama, ako je to uopšte termin računare ovaj koji je podesan. Znači, to je ta produkovana stvarnost u kojoj se vama stalno već nudi jedna stvarnost koja nikad predstavlja ono što jeste, nego je ona oduvek već ono što nije. I još vam kaže ovo. Znate, kaže, kakva je realnost? Realnost je, kaže, kao glavica crnog luka. Ona je takva da kako god skidate te ljuske, vi tražite tu neku suštinu i vi dođete na kraju da u sredini tog luka, kad sve ljuske poskidate, nema više ništa. Nego da su samo prosti odnosi važni. Tako da, kad čim su važni samo odnosi, onda nisu važni sami nosioci odnosa. A nosioci odnosa koji se ovde čuvaju su ovi nosioci koji zapravo proizvode takozvanu teoriju zavere koju je Snowden potpuno razotkrio. I od tada na ovamo, smešno je više uopšte bilo koga optužiti za teoriju zavere. Kakvi antivakseri? To je moguće. To ne može u vremenu postistine da garantuje da su bilo kakvi lekari, naučnici, nešto ispravno. Znate, to je još možda moguće po tim Kina, Rusijama, tamo, po tim nekim još suprotstavljenim zemljama koje mogu same radi sebe da istražuju stvari ili ne. Ali ovaj deo stvarno koji pokriva zapravo najveći deo naše stvarnosti koji nam dolazi sa zapada, koji se naseljava tu među nas, taj deo stvarnosti nam upravo ovo govori.
Znači, bez obzira da li i oni drugi rade to isto, ovo radi tako. Ovaj, dakle, radi se na tome da, zapravo nikakve tu više stvarnosti nema, jer kad god biste pronikli neku vrstu obmane, vi biste samo došli pri sreće koja bi skrivala novu obmanu i tako bi to izgledalo, i tako bi to izgledalo u nedogled. Na svu sreću, ne mogu da kažem samo pravoslavni Srbi ili hrišćani kao takvi ili pravoslavni hrišćani, ali neka vrsta vere koja je, kažemo, pomalo umna, pomalo tradicionalna, koja dakle očuvava bitan stav o veri. Da se zna u što se to veruje. Da se svoja vera ne daje bilo čemu i bilo kome. Kada bi čovjek o tome vodio, onda bismo mnogo računa, mnogo bismo imali manje efekta ovoga što vidimo da se radi fake newsom ili ovom idejom koja se sada vidimo u teoriji pojavljuje kao postistina. Znači, nešto što se produkuje kao istina, a što se zasniva jedino na tome da se zapravo manipuliše tuđim osjećanjima. Ako je najlakše može da manipuliše tuđim osjećanjima, pa u manjoj meri nekakav pojedinac u nekakvom privatnom kontaktu, mada naravno može, koliko može zapravo ovaj veliki objektivni poredak stvari koji se pokazuje uvijek virtualan, ovako kako vi i ja sada, onako kako je bilo kakav pred nama, koji nam servira ono što narodno jeste onda tamo gde mi nismo. O čemu inače da se uspostavljale korisne veze, ali se mnogo više razvijala tokom istorije ta ideja da se tom stvarnošću manipuliše. Ta ideja manipulacije stvarnosti nije rezultat postmoderne. Postmoderna je samo dobila tehnologiju koja će da je u boljoj meri realizuje nego što je to radio Notre Dame u 12. veku ili u 13. mislim u 12. je napravljen, jel? Ali kako li je to čudo bilo u 12. veku kao kosmički brod na sred one Francuske gdje sve ostalo malo, ovaj, a samo je taj Notre Dame tako začuđujući. Tako deluju na neki način manastiri, deluju kao drugačija stvarnost. I to je možda bilo tada, možda su u 19. veku ljudi bili opušteni mašinama, mehaničkim mašinama, kasnije motornim mašinama, ali evo vidimo da je sada sve topčinjen još uvek i da u toj celoj produkciji te stvarnosti koja ili ima neke veze sa stvarnošću ili pak nema, ali uvek ima, a nije stvarnost. Vidimo da je sada se sve vratilo na početak i da ste dobili mogućnost da potpuno lažirate stvarnost. Evo vidjeli smo da je prekjuče Bloomberg objavio da je Rusija upravo napala Ukrajinu. A onda su posle dva sata javili, kaže, jao, izvinite. Zamislite šta je sve moglo da se dogodi za tih dva sata. I to je bila nekakva situacija koju smo potpuno mirno prošli, kao da nije ličila na tu kubansku krizu koja se već sada, nakon 60 godina, opisuje kao istorijski događaj ili, da kažemo, istorijska kriza i tako dalje. Kao što vidimo, stvarnost ipak, kako god nam servirali, nije u svakom smislu nedoseziva. Ili je barem doseziva u onom smislu u kome možemo da uočimo sistemski rad na kvarenju stvarnosti. To je neka vrsta emancipacije koja nam omogućava nas da budemo koliko toliko, da kažemo, normalni u svetu ili da kažemo da ne podležemo serviranju istine. I to sve više liči pomalo na neku vrstu gotovo joginskog rada, znate, onoga što je bilo gotovo popularno u hipi vreme, što je postalo kod nas 670-ih, svi su koji idu u Indiju da budu jogi i tako dalje. Dakle, nekoj vrsti češljenja samog sebe i prihvatanja stvarnosti koja se otkože pobeći. Prvo se treba shvatiti da nikuda ne možemo da pobegnemo od ekrana, a onda treba da vidimo koliko je moguće subvertirati postojanje u ekranu, sa ekranom ili pored ekrana. Onda sve eventualne
sve eventualna mesta u kojima je moguće izbeći ekranu, treba ići tamo i tamo treba dogovarati poverljive stvari, a to je moguće na mestima koje ne podležu ideji tog glatkog prostora, prostora na kome, u kome ne možete da se sakrijete, da ne možete da budete snimljeni. Dokle god takva mesta još uvek u nedovršenim, nedoglobalizovanim, tako da kažemo, mestima sveta dopire, tu je još moguće. Znači, tamo gde sistem nije savršen, tamo gde sistem nije gde sistem nije svom snagom nalego. Pored ostalog, zato je važna sloboda i za Srbiju u ovom trenutku, jer svako predavanje u ovom trenutku značilo bi upravo pristajanje na tu nerealnost, na to pristajanje da budemo ljudi drugog, trećeg reda, a onda ćemo vrlo brzo prestati da budemo ljudi, jer vidimo da ni njihovi ljudi za njih nisu ljudi, pošto je dovoljno pogledati naše drage Engleze, tako Nenade, od kojih su gori jedino Holanđani, shvatiti da zaista šta očekivati, kakvu sudbinu za nas očekivati, ako je već ima njihovima tako. Ako sam ja dobro razumeo, da li to znači da borili se ne borili, činili ne činili, na kraju ćemo svi postati androidi? Pa ja mislim da to nije baš sasvim tako. Nema sumnje da čovjek na neki način da se menja. Za svako dobro koje bi usledilo kao narodno dobro i tako dalje, čini mi se da bismo morali da budemo moralno bolji. Vidimo da nas ovo što se u medijima naziva pandemijom moralno nije osvestilo, niti okrepilo. Barem se ne vidi nikakav završen proces. To što se nekima priviđa drugačije, to je zbog toga što i sami nisu načinili nikakvu promenu. Meni se inače čini da je čitava ovo dve godine nenormalnosti i pokušaja da se ljudi podvedu totalno pod sistem. Sasvim očito da bilo pandemije, ne bilo pandemije, pokušaj da se ljudi potpuno pokore sistemu, jasan i vrapcim na drvetu. Tako da mnoge stvari sa tu treba uzeti prosto algoritamski. Ako je to tako, onda ljudi moji, pogledajte šta sledi iz toga. To znači treba napraviti taj, da kažemo, kritički gest ili, kažemo, pogledati posledice toga što ima. Ja mislim da možda ja previše dajem utisak na uticaj zapada, ali to je zato što, da kažem, mi se inače u Srbiji nalazimo isključivo pod uticajem zapadne kulture i nama su zapravo ruska kultura ili kineska kultura ili to, one su nam novosti. Mi smo novosti prihvatali sa simpatijom kada one nisu bile važne, a to nam je izgledalo 60. godina, 70. kada smo primali nesvrstane, pa se čudili i bili nam simpatični svi oni ljudi, Afrikanci koji sami sebi normalni, a onda dođu negdje i onda su svima simpatični, jer mi takve videli nismo. Mi smo zapravo dugo vremena i naročito posle 1918. godine, pod jakim uticajem i gotovo isključivim uticajem Zapada, da nije bilo Drugog svetskog rata, Kominterna ne bi ovde imala tako jak uticaj. Kominterni bi trebalo nešto drugo za sprovođenje revolucije u tako bivšem istočnom bloku nego što bi to bilo. I pitanje da li bi se na istorijskoj sceni uopšte pojavili drugovi Tito, Kardelj i Bakarić, da kažem trijadu, ali je stici istorijski kolost neproračunljiv. On je neproračunljiv, vidite, i kada govorimo o umetnosti. Ko bi rekao da su nekakvi Sex Pistols ostati poslednji vapaj slobode i da kažemo još uvek nekakve umetnosti u tom što inače sve manje i manje vredi, a zapravo je đubre, perol koji je toliko harao
engleskom i njihovom kulturom. Kažem pre svega njihovom kulturom, jer njihova recepcija rock'n'rolla je malo različita nego naša. Mi smo, za nas je to ipak druga kultura koju smo ni u nekoj mladosti prihvatali ili ne prihvatali, kako ko, jel? Ove, ali kod taj sunovrt vidi i vidi se da je kultura progresovala dalje, da je otišla recimo u tehno ili tako nešto, ove, koji je još više suzio svaku, koji pokazuje sve da je, koliko je slobode ostalo, znači toliko koliko, kako izgleda taj ritam koji je neprekidan, koji je samo jedan skok i onda se nastavlja potpuno isto, kao da se ništa nije desilo. To je kao ono vicu sarma, super sarma, ovaj, pa svaki dan sarma. Ja. Tako da, ja mislim da moguće su, to su moguće šanse, jer istina ovog zapada koji nam dolazi najviše, on kaže, nema izlaza. I njegov logičan cilj je da mi poverujemo u to da izlaza nema. Ako ti protivnik poveruje da nema izlaza, on će se mnogo lakše predati ili samoubiti nego što će protivnik koji je obodren, koji je stalno bodar da se brani. U tom smislu, i da ga nema, mora biti da ga ima. Ja mislim da je to istorijska situacija koju Srbi dobro poznaju, ne samo 1389. nego recimo, i neka bude što biti ne može, mada o tom delu, znači se možda sad ne treba pričati, ali na neki način se nalazi svet pomalo u takvoj situaciji. Meni se čini da je tu Njegoš osetio još širu dimenziju nego što je srpsko-nacionalna. Da koliko god kultura bude napredovala, ne nađe. Makar se mi izvukli sada iz nuklearnog haosa i iz sukoba sila, opet će se napraviti neke suprotnosti koje će ponovo da izazovu još veći ulog u katastrofi, kao mogućoj katastrofi protiv ovoga. Znate, recimo, čak da svi ljudi budu zadovoljni svojim ekonomskim stanjem, kada će ljudi biti zadovoljni odnosom prema ljudima koji više nisu samo ekonomski, a znamo koliko ih ekonomski profilišu. Pa se sad da oduzmemo od međuljudskog odnosa, ekonomski odnose, da vidimo šta ostane, vidimo da ne ostaje mnogo, ostane pola, ili uz Bože da ostane više, i vidimo da sada tu postoje, kada ovo apstrahujemo, postoje neki možda odnosi koji više nismo ni svesni. Svega tradicionalni odnosi u kojima često više ne možemo da se prepoznamo. Pa ih onda radimo kao što su radili naši očevi koji su živjeli u sred komunizma ili na njegovom početku, koji su radeći neke obrede, držeći neku tradiciju koja je bila vezana za veru ili čistu tradiciju, već više nisu znali ni šta to rade, ni šta to znači. Kao što je danas prosječno vernik, u stvari ne to radi. Šta je tu važno? On ne zna da je recimo božićno činodejstvovanje na neki način otelovljenje Hrista među nama. On to ne razume šta bi to značilo ovde, kada on očima svojim ne vidi, što empirijski izvan vere živi gotovo čitavog dana, jer je prinuđen na to. Tako da oslobađenje recimo od ekonomske muke, ovog kuća posao, kad god pitate nekoga kako je, on kaže pa kuća posao, šta da ti kažem, ponekad odem negde, ali kuća posao, kuća, odnosno Kremljević daje diagnozu epohe onako, 1/1 na tu temu, i sad je još sreća toga da ima tog posla, jer će inače da bude strašno, jel? Pa će biti samo ista ta pesma, samo će drugačije da zvuči, a izlaza nema. Znači, to je ideologija koju oni hoće da kažu. Evo, pogledajte, recimo, sve kod nas koji za Ameriku, oni nastupaju sa istim stavom. Ne, Amerika najjača će sigurno da pobedi. Nemojte da sumnjate da je moguće, ona je najveća, ona je najjača, ona je najveća, ona je najjača. Svi drugi, svi pokazatelji pokazuju da to baš i nije više tako izvesno ni tako sigurno. A kad im je neko uz rame, to je najmanje sigurno. I dan danas mi imamo čvrstu veru koja prolazi kroz celokupne medije, kroz same društvene mreže kao ideje društvene mreže, same
televizore, kao ideje televizije, kao same računare, kao ideje računara i tako dalje, i tako dalje. Bez obzira što su računare svoje istorijske preteče ili, ne znam, telefoni ili, ne znam, već šta, ili, ili su možda indijski jogi smislili prenos misli na daljinu pre 2-3 hiljade, 5 hiljada godina ili već kada, Bog bi znao, ali ne miriti se sa tim da izlaza nema. To znači ne videti i ne trujiti se videti slabosti onoga ko nas ugrožava. Po mom sudu to niti sebi možemo da dozvolimo, a niti bi racionalna rasprava koja među ljudima često nije moguća, ali kad da bi bila moguća, niti bi racionalna rasprava pokazala drugačije. Racionalna rasprava bi pokazala da izlaza ne da ima, nego se izlaz sve više i više ukazuje. Drugim rečima, prilike se otvaraju, neke stvari polarizuju oko nas. Sad stvari, kada pogledamo Miloševićevu krizu iz 93. ona je izgledaju za 30 godina prilično drugačije, kao je tu isto. Vidimo da onaj koji je to radio 93. godine, opet hoće da ti namakne omču sankcija, da to radi i Rusiji, da je to postao opšti mehanizam i da je to već izvestan tog stvari. I vidimo da se već napravlja jedna strategija u kojoj se može preživeti i preko tih sankcija. Da li se može preživeti SWIFT-a? Ja mislim da se i bez SWIFT-a može verovatno preživeti. A pitanje je samo po koju cenu. Mislim da su mnoge na globalnoj ravni jasnije, kao što je bilo jasno da se neće dogoditi napad na Ukrajinu i tako dalje, i da niko ne bi rizikovao jednu takvu stvar, ma kakve posledice imali, jer Sloveni su takvi, i Ukrajinci i Rusi bi rizikovali ma šta. Nas posveđati nije teško. Iako svi znamo da će Rusi za nekoliko dana završe u Kijevu, kako da kažemo, ovi će da ubeđuju Ukrajince da idu u borbu. Ali Ukrajinci će svi da odu na zapad i oni će morati da budu izrušeni kao volinska teritorija, kao deo Poljske ili bez Poljske, ili ne znam, kao neko novo Kosovo, jel? Koje bi neko mogo da im ostavi to 10% koje, mislim, to u tom pogledu, dakle, niko ne bi, tu se ne bi našao izlaz. Izlaza nema pod uslovom da počne. Znači, to je nešto što se, o tome smo, mislim, pričali čak, to je nešto što se relativizuje, ali to je nešto što je, da kažemo, linija svih crvenih linija. Počeli nuklearni rat, neće biti više ljudskog života na zemlji. Tako da i oni koji se budu zakopali 3 kilometra od duboku zemlju, i njih će da stigne za 2 godine, šta god nas stiglo ovde na površini, i njih će da stigne za 2 godine, za 20 godina, ali ne za više. I tih 20 godina sigurno biti moćniji i biti u stanju da naprave ni ono što su hteli da naprave prilikom osnivanja zapravo Evropske unije. Oni samo navode, znate, kod osnivanja Evropske unije taj sporazum o uglju i čeliku i tako dalje. Treba se setiti zapravo da je 70-ih, 80-ih takođe bio veliki projekat koji je objedinio zapravo tih 12 država Evropske unije, a to je bio projekat Eureka, čiji je jedan od drugih ciljeva bio lokalno korišćenje nuklearne energije, to jest korišćenje, na primjer, ručnih bombi. Pa znate, vi onda uzmete, pa bacite u njihovo rov nuklearnu bombu, ona ih pobije, a mi ćemo da budemo obučeni šta u nešto što odbija radijaciju, odnosno ne dozvoljava radijaciji da prođe. I naravno, šta se dogodilo sa tim projektom? Pa propao je. I samo je nastala Evropska unija. A taj projekat je nosio mnogo više novca nego projekat vezan za čelik i ugalj. Ovo jesu sigurne pare, ali ovo je bio projekat koji je trebao da ih učini superiornim, odnosno sve tada bi mogli da vode taj nuklearni rat. Sada i dalje, iako ne mogu da ga vode, oni misle da će oni svojim raketama da zaštite svoju teritoriju. Ako Rusi ne bi mogli da zaštite svoju, pošto imaju bolje teritorijalnu obranu od Amerikanaca, kako će zaštititi Amerikanci? Ja vam kažem, znači, stvarnost je nelogična. Ima ljudi
ljudi koji možda ne žele da njihova deca žive. Ima ljudi koji možda žele zajedno da se dignu u vazduh. Znate, kad poludite od moći, šta biste još osim moći, nego još više moći, a kakva li je to moć nego da uništimo celu planetu? Pa sad ako uzmete da ljudi koji vole moć idu u politiku, onda vidite ko nam vlada i sa kakvim motivima. To su i etiti, je izlaz. A meni se čini da izlaza ima. Meni se čini da i negde postoji strah i dalje. Negde i dalje postoji mladi Hunter Biden, koji bi valjda da ima decu, pa bi valjda i onda njegova deca žive. Bez obzira što Hillary i Bill Clinton to ne interesuje, na primjer. Ali i ti su opasni, ti koji zapravo ne žele, ti pa Madeleine Albright, znači. Šta Madeleine, šta ona, pa njen život je toliko bogat i pun. Ona ništa ne može da poželi drugačije. Svake godine je želela Kasparovu smrt, na kraju je dočekala. I ona još uvijek je negde mrda nešto, učestvuje u nečemu, mislim. To stvarno treba držati pod najboljim uslovima da se vidi dokle može. Mislim, dakle, izlaz je sigurno ima, ali nema izlaza u kome nema i rizika. To verovatno svi znaju, to su danas, ali mantra treba izbjegavati u tom izlazu, u tim izlazima, te sve, pomeri svoje granice, ti možeš, ako možeš, i tako dalje. Znate, kad vam neko stalno govori možeš ako veruješ, to znači da ste nesigurni. Znate, ako ste već nesigurni, onda u redu, ali priznajte bar da ste nesigurni, mislim, bar sami sebi, a ne možeš ako veruješ. Znate, mnogi koji veruju ne mogu. Tako recimo, 24.000 porodica uđe u trenažni proces da biste dobili jednog NBA igrača. A pare stižu za svakog od tih, pa dođu iz piramide od 24.000 porodica. Dakle, neke piramide su uspešne. Nama su prodavali samo ove neuspešne, čiste matematike. Gde se zna da za mnogo ljudi neće biti para.